Da snimimo s Literijom prvu epizodu. Ovo samo čisto ovako, pošto ne znam što da snimam, pa nešto i novo na kanalu, pošto već epizode za redom Clash of Clans. Realno. A pišite u komentarima šta da još snimam, pa tako da. I evo ga, počeli smo. Inače, ovo je moj omiljeni skin. Što se može. Inače, u izglednju gdje vam trošku, nisu sam da slušam vam koristi. Znači, ja sam 27 od njih 515. Ja već znam, pošto bi stvarno dugo strano. Možda nekoliko nedelja sedmica sa pogoditi. Sad sam 34 od njih 511. Znači, kako sam mogao da uradim? Nema veze. Znači, nije puno snimati, evo odigrat ću još 2 partije nakon ove. Pošto, tako je kasno sad kad ja snimam, a vama će to još izaći možda sutra, ja. Ne znam. Pa tako da, i opet sam udarim. Znači, ja inače igram bez imena, pošto mi se ne da kucati ime. Pa igram ovako. Ja sam tačnije sad sam kod kuće. I, jest, ubio sam ga. Uzimam mu svu masu. Tako. I fulam. Jest. Pa kupimo svu masu i bit ćemo ovako izaći. Bićemo ovdje, gore. 50 smo. Od njih 500. Da, 42. Ovo brismo i ovoga. Super. Znači, najveći skor mi je 17.000 ili 14. Ali nikad nisam bio prvi, ali sam zato bio u top 3. Bio sam treći i drugi. Nikad nisam bio prvi. Znači, sutra izlazi... Sutra mi je rođendan. A sutra izlazi nova epizoda Clash Royale. Tako da... Očekujte sutra u stvari 2 epizode nečega. Clash Royale i... Možda Clash of Clans još jednu. Ali ne znam. Ako želite da nastavim da snimam s Literijom, obavezno napišite u komentarima. Pošto je meni stvarno moćna igrica. Pogotovo ovo ja sad igram na tabletu. Ovo ste već skontali da snimam na tabletu. Ajde. Nema šansi. Opa, tako da ja ne udam. I da, ovo si znači da si ako neku veliku mi zaradi. Pa ja odigrat ću još jednu. Što da ne imam vremena. Op. Yes. Sad moram da budem barem 10. Nema veze. Pa neću puno da igram, pošto ne mogu, još malo idem na spavanje, pa hvala što ste gledali video, doviđenja i čao.